biti petar i šta da radim? Si gladna? Da. Jesi. Imaš li prezle? Prezle? Prezle. Nije bilo u prodavnici. Ali imam tu u ladici prezle na tačku. Ba, uzmem. Hvala. Užasno me boli zub. Ne bude li mi vodili sutra ili najkasno u ponedljak. A šta ti više s tim zubom? Biti prinuđen da odem sam kod zubara. Majke mi moje, pa ne mogu više. Ja u prošle sezone mi zubu zubu tako kukala jela. A šta je rekao ovi djece kad je delio budžet? Mama, piti djecu šta je rekao kad je delio budžet Zoli i meni. Znaš ti sama da si sjedala, ostavljaš prostora da ljudi misli da si ti to napravila u dogovoru s bebicom i Marijom. Da si namjerno otišla sa žurke, Mariju poslala da snima. Svašta će ti ljudi sad misliti, a ti u biti najgore radiš sama. Nek misle šta hoće, mene vino udarilo, otišla sam kafu da skuvam, sedela apartman, bila kod Anđele Đuričić na krevetu sad vremena. Jel voliš ti Zolu? Proći će me. I to malo što je ostalo ljubavi. Malo? Da. Pa ti si neki dan tvrdila da ga voliš nikad više. Sjebat ćeš te, tako sam se ja sjebat s Aleksandrom. Pa išao tu s Majom, Milicom i ne znam šta, pa i radio si teorije i ovo i ono i krivio nju, bit sam krivio ja. Zajebat ćeš se. Stani dok je vrijeme, ako ti je stalo do njega. Pa bolje da su se stvarno poljubili nego da su imali i seks. Sad izađi lijepo i reci bit ću sama. Zolu sam zajebala, bebice ne volim, bit ću solu. Sutra snimamo film. I u subotu i u nedelju. Dogovorano. Neca kada je delao budžet rekao je šta ima, da me zove uopšte ne voli da igra igru sa mnom. Pa sam pričao drugu priču, rekla sam, nema veze neka mi se smaju ljudi. Neću sam da popuni program, toliko honorarima. Nemoj slučajno, svi da ti umru, svi da ti umru, znači kunem te, da imaš seksa. Boli me, možeš ti da me zakuneš da pojedem govna sad. Dobro, ja te molim. Možeš da me zakuneš, možeš da me zakuneš govna da pojedem. Dobro, mogu da te zakuneš. Ja se nisam zakla. Ne možeš. A zašto mi ne? Zato. Zato. Zašto? Zato. Da se ne bi kajala poslije, zato ti pričam. Zato, hoću da budem najgora. Pošto su me napravili na najgore. Nisu te napravili, niko te nije napravio. Ti si, Marija, napravila sa tim tripovima i idejama da se Zola gleda sa Nitom. A što je ona pišla? Jer znaš da je lako vjerna. A što je otišla kod Nenada? Jer znaš da je Zvezdan otišao napolje? Lažeš. Izašao iz realitija. Aha. Viš da ona odmah povjeruje, nije spavao u izolaciji, a njoj šta god kažeš, ona je kod dijete. Njoj da sad kažeš da se bebica ljubi s nekim, ona će izmiri da vidi. Znam, ali otišla da vidi sama. Šta je vidjela, da stoji na metar od nje Zola? Da vidi šta. A šta biš ti, ne bi ništa ako ja igram svaki dan i gledam se sa Majom. Onda ne bi ništa. A da ne radim to, onda bi svašta. Zola je dobro rekao, šta i da sam se gledao, je li to razlog da ona napravi ovo s bebicom? Razumiješ? Miljana je već sa bebicom svaki dan radio. Ivana, sjedne, Ivana! Evo ovako, nisam htjela da... Ivana, jedni, Ivana! Ivana, ne priča se, ne
gledaju kao ljubavnog partnera. Nemoj iz inata, sada što su pustili ove klipove, da ide do spava s njim. Ja sam joj to rekao sad, prije nego što si ušla. Ja sam joj rekao, stani na poljubicu. Ona misli da nemoj napraviti seks. Ona misli da se ti zajebavaš. Ne mislim, ozbiljno sam joj rekao. Ti si joj rekao? Ja rekao sam joj, nemoj otići dalje, napraviti još veću grešku. Dok je vrijeme. Zato si trebala pustiti da bude sa Zolom, jer je sa Zolom najnormalnija. Ne svađa se s ljudima, ne vrijeđa, ne lupa, ne napada produkciju, narod, za drugare, nikoga. Sa Zolom se najbolje ponaša od svih. Šta, naša? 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 Šta, naša?